Međunarodni dan protiv zloupotrebe i krijumčarenja droga 26. jun ustanovljen je 1987. godine i obeležava se na razne načine. Po rečima dr. Biljane Popović, epidemiologa Zavoda za javno zdravlje u Vranju, tačan broj korisnika psihoaktivnih supstanci ne postoji. Neki parametri govore da je taj broj u porastu. Upravo iz tih razloga treba kontinuirano raditi na prevenciji i tu veliku ulogu ima celo društvo. Jedan od koraka je da se sada u potpunosti ujedinimo i da svi zajedno krenemo u preventivne aktivnosti. Sve te naše preventivne aktivnosti sastoje se u nekoliko etapa. Imamo tu primarnu prevenciju gde radimo sa mladim ljudima koji do sada nisu došli u kontakt sa psihoaktivnim sredstvom, znači da ih naučimo kako da kažu ne i da se odupru psihoaktivnim sredstvima. Drugi deo je zapravo sekundarna prevencija gde trebamo da svi zajedno potrudimo se da pronađemo ljude koji su već u tom problemu, znači sami pojedinci i njihove porodice, da im pružimo podršku. I treći deo prevencije to je da osobe korisnici psihoaktivnih sredstava koji su u procesu lečenja, da se njima takođe da podrška da istraju u tom u procesu lečenja koji je izuzetno težak i iziskuje dosta odricanja. Drugi deo prevencije predstavlja zapravo rad Ministarstva unutrašnjih poslova i sastoji se u tome da se što manje psihoaktivnih sredstava nađe na našem području. Grad Vranje nije ništa manje ugrožen u odnosu na ostale delove države, kaže Aleksandar Stajić, gradski većnik za zdravstvo, dečiju zaštitu i boračko-invalidska pitanja. Ono što je veoma bitno to je da moramo čak i kompletnu omladinu, a možda čak i decu da krenemo da obaveštavamo, da im pojašnjavamo koliko je narkomanija opasna stvar. Ja moram vam reći da ja kao stomatolog vrlo često srećem sa narkomanima i sa svim onim bolestima koje nažalost narkomanija donosi i možda me je to onako izveštilo da mogu preko usne duplje da prepoznam ko od kakve bolesti boluje. Takođe možemo da kažemo i da pohvalimo i rad naše policije koja se zaista trudi, koja zaista radi na tome da se suzbije narkomanija, odnosno se što više narkomana kazni na način koji je adekvatan zakonima i nadam se da će u budući to biti praksa kako lokalne samouprave, odnosno da će to biti u budući praksa dobre saradnje među lokalne samouprave, policije, Zavoda za javno zdravlje, svih ostalih koji žele i koji se zaista trude da pomognu i da se narkomanija smanji. Skupu u Velikoj sali Skupštine grada prisustvovali su zdravstveni radnici, predstavnici Centra za socijalni rad, tužilaštva, policijske uprave i grada. Organizator je Zavod za javno zdravlje u Vranju.